Marija Kulić je ušla pod posebnim uslovima u šestu sezonu najgledanijeg realitija. Ona boravi u posebnom apartmanu sa malim Željkom i dobila je nekoliko privilegija u odnosu na druge zadrugare. A ta prava su joj garantovana ugovorom, ali i kako se spekuliše poštovanjem koje je stekla kod čelnika zbog svog dobrog ponašanja i saradnje sa televizijom Pink. Obožavaoci zadruge spekulišu i dosta o tome da navodno Kulićeva kod sebe ima mobilni telefon koji čuva u apartmanu, dok jedni tvrde da je to nemoguće, drugi nagađaju da je to može biti deo posebnog statusa koji ima Marija kao legenda realitija. O ovome ne spekulišu samo fanovi, nego i zadrugari. A izgleda da se Marija i sama odala u decembru prošle godine tokom svađe sa Ivanom Marinkovićem. Ona je Ivana tom prilikom pitala zašto nije navio alarm na telefonu, kako bi se probudio na vreme da se vidi sa Željkom. Ivan je bio šokiran i tom prilikom je pitao odakle njemu telefon. Marija se tom prilikom šeretski nasmejala, a fanovi su na osnovu njenog pitanja i osmeha razvili teoriju po kojoj Marija ima mobilni telefon u apartmanu. Iako je tako, da li je to deo dogovora sa produkcijom ili je Nišlijka savremeno zabranjenu spravu unela tajno i na sopstveni rizik? Mnogi su tada apelovali na njenu diskvalifikaciju. Ipak, sada je isplivao opipljiv dokaz da Marija ipak ima mobilni telefon. Naime, novinari imaju broj poznate Nišlijke, a preko aplikacija za dopisivanje kakvi su Viber i WhatsApp može se lako proveriti kada je Marija bila online. Na njenom Viber profilu se vidi da je popularna Makica bila online 22. januara, tako da je ovo dokaz da Marija ima telefon. Jedina druga opcija je da možda Siniša pretura i koristi Kulićkin telefon u Nišu. Za slučaj da produkcija ovo ne zna, onda je Marija Kulić prekršila pravilo zbog kojeg može da bude hitno diskvalifikovana.